svakako i za svakog festivala ostane i gomila smeća, ali tu je Novosadska čistoća da sve nakon bilo kog provoda u gradu i festivala bude u redu. Koliko otpada su zatekli ovog jutra, pitamo našeg Dražena Radulova. Evo, Dražene, kako i Mira rekla, radnike javno-komunalnog preduzeća Čistoća i te kako očekuje posla i danas i narednih dana. Šta oni kažu? Kakav je zaključak? Dobro jutro, koleginice, vama i dobro jutro svim gledalcima jutarnjeg programa Radio Televizije Vojvodine. Ja se nalazim ovde sa strane, na sporednom ulazu na tvrđevu, ovde sa Kameničkog puta. Radnici Gradske Čistoće su ovde već prošli zapravo i koliko može da se vide, evo koliko mogu naši gledalci da vide i srede ovaj deo. Bilo je jako puno posla, naravno, za njih. Nešto više o tome će nam reći Danijela Janković iz IKP Čistoće. Danijela, dobro jutro. Vaši ljudi su se naradili ovih dana, definitivno. Koliko njih je aktivno radilo svakog dana da bi se ovo održalo koliko toliko čistim? Dobro jutro. Pa mi radimo ovde, dakle, već od petka, još od petka zapravo, gde imamo zaista puno posla svakog dana. Naših 100 radnika je gore na tvrđavi upravo. Dakle, u to naravno ubrajamo i sve one koji su tu prateći u smislu vozača i ostalih, jer svi oni rade nemerljivo veliki posao. Naravno, angažovani su i dodatne ekipe koje rade Kej, Grad, tako da, eto, naš posao je u toku i trajeći još narednih najmanje 2 do 3 nedelje dok se ne skloni poslednja bina s tvrđave i zapravo najviše smeća se tada sakupi. Mi izveštavamo javnost o tome koje su količine gotovo svakog dana sakupljene na tvrđavi, a u prethodna 3 dana to je oko 38 tona otpada samo sa prostora festivala, uključujući kežu tavaracije. Dakle, ali nikako ne govorimo o tome šta se dešava kada se zatvore kapije, odnosno kada odu posetioci, tada za nas zapravo dolazi najveći posao, jer tada je i otpad najkabastiji u smislu najlona, kartona i svega onog što se tu zatekne, a i količine daleko veće. Imao sam prilike, neko jutro smo radili baš na Keju, vaši ljudi su došli, bilo je zaista haotična situacija, vaše ljudi su došli jako brzo, su to uradili, koliko su oni utrenirani i kako opšte uspeju tako brzo to sve da počnete i da dovedu u red? Pa već su uigrani, znaju šta ih čeka, pripremimo se kako to na najbrži, najefikasniji način da uklonimo sa datog mesta i to je to, nema tu puno mudrosti, dakle, prosto organizujemo se tako da u najkraćem mogućem roku sklonimo sve ono što zateknemo na određenoj poziciji. Kako ocenjujete ponašanje, evo da kažemo, pre svega mladih koji su posetioci Exita, koliko su odgovorni, da li imaju pre svega dovoljno kontejnera, nekih kesa za odlaganje smeća, pričali smo o tome i ranije godina, verujem da ste svi potrudili i ove godine da bude toga dovoljno, koliko je zaista toga bilo i koliko su oni odgovorni? Na prostoru samo Petrovaradinske tvrđave postavljeno je preko 300 mobilnih korpi za odlaganje otpada. Potom ima 50 kanti za otpad, ima isto toliko kontejnera, 30 kontejnera za izdvajanje reciklažnog otpada. Dakle, ima sasvim dovoljno posuda i ono što možemo da primetimo je da su ove godine daleko pristojniji, da tako kažem, jer su uglavnom ujutru sve posude pune. Dakle, možemo reći da su u velikoj meri odlagali otpad, naravno ima i ono koji je završio na zemlji, ali mi smo na to sve spremni, pa svakako moramo odraditi ono što je naš posao. Da li Exit predstavlja za vaše radnike i vašu firmu generalno najveći izazov u toku godine? Pa može se reći, ako uzmemo u obzir da je zimska služba u našoj obavezi, dakle u našoj delatnosti, mi onda eto negde možemo izmeriti tu zimsku službu koja mora biti aktivna onda kada nam vremenske prilike nalažu, pa tako da moramo da pratimo i stalno oprezni, isto tako i Exit, ali za Exit, evo, ovo je bio 22. Exit gde smo mi već stvarno uigrani i znamo kako da najbrže moguće sve pokupimo. Ove godine, za razliku od prethodnih, vremenske prilike su nam išle na ruku, obzirom da nisu bile tako visoke temperature, jer to nam stvarno bude dodatno otežavajuća okolnost. Ove godine, recimo, je vetar taj koji nosi prašinu, pa eto, tu imamo malih poteškoća, ali inače sve je proteklo u najboljem mogućem redu na naše zadovoljstvo.
Kao što ste rekli, čeka vas još puno posla, još nekoliko nedelja će trajati, jel tako, sređivanje gore. Kada će biti tvrđava potpuno funkcionalna, tako da kažem, vi ćete završiti, da, kada ćete završiti svoj posao gore? Sasvim sigurno do kraja jula ćemo biti ovde. To posetioci tvrđave neće uočiti, jer sve ovo što je centralno mi ćemo očistiti. Međutim, po obodima, ima tu još puno toga da se sakupi. Mi ćemo se potruditi da to bude i ranije, ako bude moguće. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu i hvala vam što održavate naš grad čistim i nadam se da će iz godine u godinu biti sve bolja situacija, da će ljudi biti sve odgovorniji i da će za vas biti manje posla u smislu toga da nećete ga skupljati po podu, nego da ćete samo skupljati kontejnere i kese za smeće. Hvala, nadamo se da će biti upravo tako. Da, čuli ste, poštovani gledalci, zapravo radnici JKP Čistoće su jako, jako vredni. Lično sam imao priliku nekoliko puta da ih vidim na delu, kao što kaže Daniela. Oni su uigrani. Kada dođu na kej, kada vidite situaciju kako izgleda, zaista onako haotično, kao što volimo da kažemo, kao da je pala bomba. Ali zapravo oni to za nekih 5 do 10 minuta sve srede, sklone. Svaka im čast, ja zaista nemam drugih komentara. Pozivam sve one koji dođu na egzita i generalno, ne samo za vreme egzita, nego i generalno i vikendom se često dešava situacija da kej bude prepun smeća, da budu malo odgovorni, da vode račune i da ga odlažu u kante za đubre kako bi ovi ljudi imali manje posla i kako bi naš grad bio lepši. Studio. Da, savjet, evo, dobar savjet našeg Dražena svim mladima da poslušaju ne samo tokom Exit festivala, nego i tokom vikenda i izlazaka, da vodimo svi računa o ekologiji u našem Novom Sadu. I pridružujemo se definitivno ovim Draženovim pohvalama. Čistoća jedni od najvrednijih kada su u pitanju gradske komunalne službe.